Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Porodica je kupila novu kuću koju su uselili i bili jako uzbuđeni da je renoviraju i dovedu do savršenog stanja koje će biti savršeno za njihovu porodicu. Nešto što su prvo želeli da urade je da sklone užasan tepih iz kuće. Ako gledate američke filmove serije, znate da oni često imaju te tepihe po celoj kući, celoj sobi. I tepih je bio neke ružne brown boje, bili su u fazonu, ok, ovo je prvo nešto ćemo da sklonimo i da napravimo nove podove. Tako da je to ono što su uradili. Kada je došao majstor i skinuo tepih iz cele kuće, pronašao je nešto što je bilo interesantno ispod poda. U spavaćoj sobi nalazila se jedna kutija. Bila je kao kutija za nakit, jako lepa kutija. Kada su je otvorili, unutra su nalazili neki komadi ženskog nakita, kao i dve rolne filma. Kada su oni pogledali šta se na tom filmu nalazio i kakve su to fotografije bile, bili su zaprepašćeni i odmah pozvali policiju. Kada se policija domogla tih fotografija i videli ko je na slikama, prepoznali su ženu koja je mučena i ubijena na tim fotografijama i znali su koja je osoba koja je ubila. Međutim, nisu mogli da ga uhapse. Šta se ovde desilo i zašto ovog čovjeka nisu mogli da uhapse za brutalno ubistvo ove žene? Čak i ako ga imamo na fotografijama kako je ubio. Žena na slikama bila je Brenda Sue Sheffer. Brenda je bila 36-godišnja žena koja je, kako su i njeni prijatelji i porodice opisivali, bila jedna predivna, predobra osoba. Ali, pored toga, je bila i malo naivna. Poslednje dve godine bila je u vezi sa čovekom po imenu Mel Ignatov. Po njenim rečima, Mel je bio fizički i psihički nasilan prema njoj i da je bila uplašena za svoj život i da se plašila kako će on odreagovati kada mu konačno bude rekla da je kraj njihove veze i da ovo više ne može da trpi. Brenda je odrasla u dosta religioznoj porodici i bila je najstarije dete, puno dece, znači velika porodica. Način na koji je ona bila odgajana i način na koji je ona odrasla, naučio je da pazi s kakvim ljudima je u vezi, zato što je jako mlada ušla u brak koji nije bio uspešan i razvela se, što je bilo nešto protiv čega su bili njeni roditelji, nisu podržavali to da se on razvodi, zato što je u to njihove religije bilo jako loše. I nakon toga sve njene veze bile su dosta prokalkulisane i pazila je nekako da ne stupi ponovo u brak sa pogrešnom osobom, zato što nije želela da i se to ponovo desi i da ponovo želi da se razvede i da se njeni roditelji ponovo razočaraju u nju. Mel je, kao što pretpostavljate, bio dosta nasilna osoba, imao je dosta prethodnih veza u kojima je bio veliki manipulator, zlostavljao svoje devojke. Bio je daleko od nekog dobrog čoveka za koga bi se Brenda ikada zainteresovala i udala. On nije bio čovek koji bi se uopšte Brendi dopao, ali s obzirom na njegove mogućnosti manipulacije, nekako je uspeo da je zaintrigira i zavede, tako da su oni uopšte bili toliko dugo u vezi, ali veza nije bila sjajna od samog starta i nije funkcionisala i Brenda je samo tražila razlog da izađe iz ove veze. Iako kratko nakon što su oni krenuli da se zabavljaju, on je nju zaprosio, gde je ona zbog nekog pritiska i straha pristala na veredbu i na njegovo pitanje da li ćeš se udati za mene, iako je konstantno odlagala bilo kakav razgovor o venčanju ili datumu kada će se venčati i kada će započeti njihov život u braku, zato što stvarno nije bila zainteresovana za to. Mel je bio potpuno svestan situacije i gde se njihova veza nalazila i znao je da će Brenda svakog trenutka da raskine sa njim. 23. septembra 1988. godine Brenda je otišla kod Mela kako bi mu donela neki nakit koji se nalazio kod nje, koji je bio njegov, i kako bi konačno završila svaki njihov kontakt, njihovu vezu, i to bi bio poslednji put da ga vidi. Međutim, to je bio poslednji put da iko video Brendu, zato što je ona nakon ovoga nestala. Naravno, kada je Brendin nestanak prijavljen, da je prvi osumnjičen i prva osoba na koju je policija posumnjala bio Mel. Međutim, nisu bili u mogućnosti da pronađu bilo kakav dokaz ili svedoke koji su vidjeli bilo šta čudno i bilo šta što bi moglo da bude pokazatelj da je Mel taj
taj koji je ovo radio. Meli je imao jako onako jasnu priču toga šta su oni radili tog dana, gde su išli, kako su se oni vozili zajedno, kako ga je Brenda pokupila sa posla, onda su otišli kod njega kući. I to je sve tako jasno i nekako onako sa toliko puno detalja ispričao da je zvučalo potpuno nerealno, zato što nije kao da ćete se stvarno sećati toliko detalja jednog vašeg dana ili nečega što ste radili u toku dana bez da niste bili onako hiper prisutni i premećivali svaki detalj vaše kretanja. To je baš način na koji je Mel to objašnjavao, što je bio još veći dokaz policiji da je on nekako umešan i da je on možda osoba odgovorna za njen nestanak. Policija nije bila u mogućnosti ni da pronađe Brendino telo, zato što su do ovog trenutka bili potpuno sigurni da je ona ubijena. I bili su sigurni da je Mel taj koji je ubio, samo što to nisu mogli da dokažu. Palo je na pamet da bi mogli da izvedu Mela pred porotom, kako bi on uspeo da sam očisti svoje ime i kako bi izneli sve dokaze i sve što su do sada sakupili. Na tom suđenju on je prvi put pomenuo ime njegovog saučesnika. Žena po imenu Mary Ann Shore, koja je Melova bivša devojka. Žena koja je bila s njim u vezi preko 10 godina. To jest bili su čas u vezi, čas nisu bili, ali ona je bila opterećena i zaljubljena u Mela i bila je spremna da uradi za njega sve što je bilo neophodno. Policija je sada imala još jednu osobu koja možda zna nešto više. To je bila Mary Ann. Oni su je pozvali na ispitivanje, intervju, gde je ona priznala da su ona i Mel ubili Brendu. To je da je Mel taj koji je zapravo ubio, ali je Mary Ann sve vreme bila tu i pomagala. Rekla je da je sve vreme fotografisala Mela dok je mučio i ubijao Brendu, ali da se ni na jednoj fotografiji ne vidi njegovo lice, zato što nije želeo da ako se pronađu te fotografije, bude njegovo lice na tim fotografijama. Mary Ann je čak odvela policiju do mesta gde se nalazilo Brendino telo. To je bilo iza njene kuće, znači ubistvo se desilo u Mary Anninoj kući i iza njene kuće nalazila se velika šuma u kojoj je zakopano Brendino telo. Telo je tu bilo zakopano više od godinu dana, tako da kada je konačno pronađeno, vreme je učinilo svoje i nisu imali puno toga na čemu su mogli da rade. Nisu pronašli nikakav DNK ili bilo šta na njenom telu što bi moglo da bude neki fizički dokaz protiv Mela. Policajci su uspeli da nagovore Mary Ann da ozvuče njenu kuću i da pozove Mela da dođe kod nje kako bi mogli da prikupe možda priznanje od njega, kako bi dobili priznanje od njega i kako bi to mogli da iskoriste kasnije na suđenju. Međutim, Mary Ann ga je pozvala, on je bio u fazonu, ne, neću da dođem kod tebe, hajde se nađemo ovamo. I ona je bila u fazonu, okej. I policajci su i rekli, zašto si rekla okej, zar nisi trebala da ga nateraš da dođe kod tebe. Mary Ann se uopšte nije potrudila kao da ga natera, kao ajde ipak da dođemo kod mene, to je malo lakše, ja sam već kući, bla bla, nego bi pozvao, ok, naći ćemo se tamo. Tako da su rešili da stave mikrofon na njoj i Mel je ušao u auto u kome se nalazila Mary Ann i tu su krenuli da razgovaraju i Mary Ann apsolutno nije uradila ništa što je policija rekla ili kako je instruktovala, oni su joj rekli da pokuša nekako da natera Mela da prizna, da mu kaže kako neka kompanija kupila plac iza njene kuće gde su sahranili Brendino telo i da pomene i Brendu i Brendino telo sahranili, bacili, ubili, da koristi te ključne reči kako bi zapravo to moglo kasnije da se koristi na suđenju. Međutim, ona to apsolutno nije uradila. Mel je u celom njihovom razgovoru 95% vremena pričao, znači ona nije uopšte progovarala i u jednom trenutku je samo rekla kako je FBI ispitivao, kako pokušavaju da izvuku informacije iz nje, gde je Mel rekao da ćuti, da im ne daje nikakve informacije, da ne sarađuje sa njima i onda ona rekla kako je neka kompanija kupila plac iza njene kuće i to je bilo to i on je rekao nebitno, kao ništa neće da se desi, nemoj da se plašiš, nemoj ništa da pričaš policiji, sve će da bude okej. Na osnovu snimka i svega što su tada pokupili, policija je rešila da optuži Mela Ignatova za ubistvo 1991. godine. Optužili su ga za ubistvo, za zlostavljanje, za apsolutno sve što je radio i što im je Mary Ann u tom trenutku ispričala.
da vam pojasnim malo šta se desilo tog dana kako biste bolje razumeli o čemu se radi. Znači, to je bio 23. septembra 1988. godine. Brenda je došla kod Mela kući kako bi mu donela taj nakit i kako bi konačno raskinuo sa njim. Međutim, Mel je nagovorio da odu kod Marije kući. Otišli su kod nje kada je Mel izvukao pištolj, počeo da ih preti, zatim je tražio da se skida, da krene da se svlači, vezao je za kao kafe stočić u Marijinoj kući, gde je počeo da je zlostavlja, maltretira fizički, psihički, i Marijan je bila prisutna svemu ovome, fotografisala u trenucima kada je Mel želao fotografije. Marijan se tu nalazila sa nekom kao krpom kako bi brisala Brendine suze. Da. Ona je bila tu kako bi brisala Brendine suze. I ni u jednom trenutku nije poželao da pomogne. Marijan je imala potpunu slobodu da može da ode iz kuće, da pozove policiju, da pomogne Brendi, međutim to nije uradila. Kada je pronađeno Brendino telo, bilo je jako čvrsto zavezano, znači bila je kao u fetus poziciji gde su i konopcem bile vezane ruke, noge, i bila je tako zavezana i povezana da apsolutno nije mogla, ne bi mogla tako zavezano da se pomeri, da se odveže nikako, i bila je jako čvrsto zavezana, što je bilo izuzetno čudno. I uzrok njene smrti nikada jasno nije pronađen. Po Marijaninim rečima, ona je ubijena trovanjem hlorofilom, znači to je ona tečnost koja može da vas onesvesti, da je to način kako je ona preminula. Međutim, postoje neke sumnje da je zapravo, da je to samo onesvestilo i da je ona sahranjena živa. Da je to razlog zašto je tako jako i čvrsto zavezana kako ne bi uspela da pobegne odatle. Ne znamo da li je ovo 100% sigurno, zato što njeno telo jeste prošlo kroz ceo proces raspadanja za tih godinu dana, koliko je bilo zakopano, ali postoji mogućnost da to jeste bio uzrok smrti. Ali se nadamo da nije, zato što je to bukvalno jedna od najgorih smrti koju možete da zamislite. Nešto što je glavni deo tog snimka, razgovor između Marijan i Mela, što je navelo policiju da ga na kraju uhapse, jeste bio deo gde je Mel rekao: mesto koje smo iskopali nije plitko i gde se nalazi kao sajt, što bi bilo kao, da kažemo, mesto gde se nalazi mesto, nema nikakvih drveća okolo. Kao u smislu da ako ta kompanija koja je stvarno kupila to žele nešto da gradi, oni nema razlog da nešto sad duboko tu kopaju, zato što je to deo, inače u Americi ne kopaju svuda podrume i temelj kao kod nas, gde iskopate bukvalno toliko duboko da biste sagradili kuću, tako da ne bi možda ni pronašli telo u tom smislu. Međutim, odbrana, Melovi advokati su prevrnuli ovo i s obzirom da zvuk nije baš najjasniji, to jest ono što on priča nije baš najjasnije, oni su tvrdili da gde on rekao site, to jest to kao mesto, je zapravo safe, to jest safe. Kao da su oni zakopali neki safe tamo i da to niko neće da pronađe. Kao da je on zakopao blago i da se Marijan plaši kako će pronaći njegovo blago. I oni su to koristili kao odbranu i pokušali da zapravo svu krivicu navuku na Marijan, da je Marijan ta koja je ubila Brendu, a ne Mel. Zato što je Marijan bila zaljubljena u njega i žela da uradi sve za njega, i kada je saznala da će oni Brenda da se venčaju, da su vereni, da je žela da ubije Brendu kao svoju konkurenciju. Marijan je imala inače dogovor sa policijom, s obzirom da je pomogla da ne bude kažnjena za ubistvo, već samo za kao pomoć ubistvu, što bi dalo znatno manju zatvorsku kaznu. Nešto što je takođe bitno napomenuti jeste da je Marijan bila jako nonšalantna na tom suđenju, da nije pokazivala nikakve emocije, da se čak više puta smejala, da je bila jako neprimerano obučena za sud, i da je to verovatno još jedan razlog zašto porota možda nije poverovala njenoj strani priče, gde je ona pričala o njenoj vezi sa Melom i da je on bio dosta nasilan i sve ostalo. Nešto što se desilo što je izuzetno strašno jeste da je porota proglasila Mela Ignatova nevinim. To je da on nije ubio Brendu i pušten je na slobodu. Da. Mel Ignatov, za koga znamo da je ubio ovu ženu, pušten je na slobodu. Dok je Marijan dobila
par godina u zatvoru. Mislim da je bilo možda 8 ili 9 godina u zatvoru. A on nije dobio apsolutno ništa. Sudija je bio toliko zaprepašćen i povređen ovom presudom da je poslao pismo šefu porodici gde im je, da im se izvinio zbog ovoga što se desilo i da ne može da veruje da je porota donela takvu odluku i da su rešili da puste na slobodu ubicu njihove ćerke, sestre. Brandini roditelji su preminuli pre celog suđenja, njena braća i sestra su bili zaprepašćeni ovime što se desilo i tvrde da su njihovi roditelji preminuli od svog stresa i svega što se desilo u Brandinom slučaju, njenom nestanku, njenom ubistvu i da oni Mela krive ne samo za ubistvo Brand, već i za ubistvo njihovih roditelja. 6 mjeseci nakon ovog suđenja pronađene su slike. I sada se verovatno pitate zašto čim su pronašli te slike nisu osudili Mela. Pa, na tim slikama nema njegove glave. I oni su se razmišljali šta bi bilo dobar korak u ovom trenutku. I shvataju da oni imaju potpuno pravo da pozovu Mela i da ga nateraju da se skine i da naprave iste slike u istim pozama kao što je on na tim slikama sa Brandom i da uporede i vide da li je Mel na slikama. Što je ono što se desilo? Doveli su ga u policijsku stanicu i nasilno mu skinuli garderobu s obzirom da je on odbio da to uradi. Tražio advokata iako su oni imali sudsku potvrdu da mogu ovo da rade i da ako neće da skine svoju garderobu da imaju svu slobodu da mu silom skinu garderobu i da ga uslikaju u svim pozama u kojima se nalazio na fotografijama na kojima je Brenda zlostavljana, maltretirana i ubijena. I očigledno je bilo da se on osjećao jako postiđeno i manje od makovog zrna. Što je ono što su oni želeli da postignu i razmišljali samo o tome koliko je već ceo čin ponižavanja Mela samo dovođenje pravde Brandinom slučaju. I kada su uporedili slike, videli da nema nikakve rasprave, da je Mel na slikama, sve njegove neki ožiljci, mladeži, bili su potpuno isti. Međutim, postoji jedan drugi problem. U Americi postoji zakon, mislim ne samo u Americi, u mnogim državama, koji se zove Double Jeopardy, koji znači da ne možete nekoga da optužite dva puta za isti zločin. Znači, ako je neko ubio nekoga i prvi put bude proglašen nevinim, ne možete ponovo da mu sudite za to ubistvo. To je razlog zašto uglavnom se gleda da se pronađe što više informacija pre nego što se krene u suđenje, jer ako jednom osoba bude pronađena nevina za određeni zločin, ne možete opet da mu sudite za to. I s obzirom da oni su u prvom suđenju iskoristili sve optužbe, ubistvo, zlostavljanje, apsolutno sve optužbe koje su mogli da mu daju, su mu dali kako bi dobili što veću zatvorsku kaznu, ali on je pronađen nevin za sve te optužbe i za ceo slučaj Brende, tako da sada nisu mogli da ga optuže za ubistvo. Nešto zašto su mogli da ga optužbe jeste bilo laganje na sudu, što je velika optužba i napravljeno je cijelo novo suđenje gde je Mel priznao da je počinjao ubistvo. Znajući da neće biti optužen za ovo i da ništa loše neće da mu se desi i da neće biti optužen za ubistvo, osjećao se dosta ponosno, zato što je znao da je priznao da je počinio ubistvo Brende. Čak se javno izvinio njenoj braći, njenoj porodici i svim ljudima kojima je naneo bol time što je uradio i da to nije bilo ono što je on želeo da uradi. Priznao je ubistvo znajući da nikada neće moći da bude optužen za to isto ubistvo. Dobio je 8 godina i 1 mjesec u zatvoru i proveo je manje od toga, zato što je on tražio i želeo se da treba da mu smanje zatvorsku kaznu, što su oni i učinili. Čak izašao još ranije zbog dobrog ponašanja, mislim da je ukupno probao možda 4 do 5 godina u zatvoru. Pušten je na slobodu 31. oktobra 1997. godine. Međutim, čim je pušten na slobodu, policija je iskoristila još jedan trik, a to je bilo da ga ponovo optuže za laganje na sudu, zato što je on bio na sudu sa čovekom koji je bio šef Brandin šef, koji je pretio Melu da će ga ubiti ako mu ne kaže šta se desilo Brandi. I on je na sudu rekao ja nisam povredio Brandu. Međutim, na prethodnom suđenju on je priznao da jeste ubio i maltretirao, zlostavljao Brandu.
Tako da je samim tim lagao na sudu i ponovo bio osuđen na 10 godina zatvora za laganje na sudu. Pušten na slobodu drugi put iz zatvora decembra 2016. godine, vratio se u svoj rodni grad i živeo je samo par kilometara od kuće u kojoj je Brenda ubijena. I 1. septembra 2008. godine Mel Ignato pronađen je mrtav u svojoj kući, imao je 70 godina. Pao je, udario glavu u kafe Stočić i po celoj kući bilo je tragova krvi, pretpostavlja se da on išao iz prostorije u prostoriju u potrazi za telefonom kako bi pozvao pomoć, međutim nije bilo pomoći i on je preminuo. Pronašao ga je njegov komšija koji je bio dosta hladan i kada je zvao hitnu pomoć i rekao kako je on pao, povredio se, da ga je često čuo kako se moli Bogu da ga konačno uzme i odvede sa sobom i da je bio star čovek i da je normalno da se ovakve nesreće dešavaju starim ljudima. Postoje neki ljudi koji veruju da s obzirom na neku reakciju ovog čoveka, ovog komšije na Melovu smrt i sve, da je možda on taj koji ga je ubio, iako ne postoji nikakvih dokaza da se to zapravo desilo, ali ljudi žele da veruju da Mel nije umro samo tako što je pao i udario glavu u sto, već da ga je neko ubio i da je imao istu sudbinu kao i Brenda. Postoji jedna knjiga koja se zove Double Jeopardy, autora Boba Hilla, koji je napravio jako dobar deep dive celog ovog slučaja, tako da ako vam delo interesantno i nešto što volite da čitate, preporučujem da pročitate knjigu. Također postoji film Double Jeopardy koji nije inspirisan ovim slučajem, ali ako ne razumete baš kako funkcioniše zakon, možda može da vam pomogne u tome kako to funkcioniše. Mislim, definitivno zakon nije loš i dobro što postoji, ali bi verovatno trebalo da postoje neki izuzeci u zakonu i neke rupe koje bi mogle da pomognu da se ovakvi ljudi osude zapravo za svoje zločine. Dobra stvar što je on barem neko vreme proveo u zatvoru, iako to nije bilo ni približno dovoljno za brutalno ubistvo koje je počinio, ali barem možemo da kažemo da se policija samo potrudila da on završi u zatvoru na ovaj ili onaj način i da nekako bude kažnjen za svoje zločine. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče ovog zastrašujućeg slučaja i nekako je ovo donelo još veći strah moj da kupim neku kuću ili neki stan i da onda pronađem ovako nešto strašno, jezivo i da više nikada ne spavam mirno u sopstvenoj kući, tako da... Da, uglavnom to otprilike je to. Ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već isto radi, ili uključite aplikaciju da se zalučite za svaki moj novi video i tako se pratite na Instagramu. A mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!